Poštovane dame i gospodo, upravo je završen sastanak predsjednice Narodne skupštine Maje Gojković i predsjednika predstavničkog doma parlamenta Kraljevina Maroko Habiba El Malkija. Predsjednici parlamenta Srbije i Kraljevina Maroko potpisat će pred vama memorandum o saradnji, a zatim će vam se obratiti izjavima. Molim predsjednicu Narodne skupštine i predsjednika predstavničkog doma parlamenta Kraljevine Maroko da pristupe potpisivanju memoranduma o saradnji. Izvolite.
Hvala predsjedniku El Malkiju. Dame i gospodo, sada će uslediti ceremonija potpisivanja memoranduma o saradnji. Molim predsjednicu Narodne skupštine, gospođu Maju Gojković, da vam se obrati. Predsjednice, izvolite. Poštovana ekscelencijo, poštovani predsjedniče parlamenta Kraljevina Maroko, izuzetno mi je zadovoljstvo danas što sam imala priliku da razgovaram sa predsjednikom Donjeg doma, nama izuzetno prijateljske zemlje kao što je Kraljevina Maroko. Ovo je prva poseta u istoriji naših bilateralnih odnosa na ovako visokom nivou, parlamentarnom nivou. I zadovoljstvo mi je što sada već 61. godinu diplomatskih odnosa krunišemo na taj način što smo upravo potpisali memorandum o razumevanju između naša dva parlamenta. Ovaj memorandum od danas predstavlja institucionalizaciju saradnje između naša dva predstavnička tela. Danas smo razgovarali odmah o konkretnim oblicima nastavka naše veoma uspešne saradnje u proteklom periodu i dogovorili se o tome da prva poseta Kraljevini Maroko i parlamentu bude upravo poseta delegacije odbora za spoljne poslove i poslaničke grupe prijateljstva našeg parlamenta njihovim kolegama u Maroku. Imali smo veoma sadržan, dobar i konstruktivan razgovor danas i razgovarali smo o mnogim temama od obostranog interesa za naše dve države. Uz temu razgovora o tome kako unaprediti naše bilateralne odnose i kako unaprediti saradnju i na multilateralnom planu između naša dva parlamenta, razgovarali smo o veoma važnom pitanju migracija, pitanju koje je danas od veoma velikog značaja kako za afrički kontinent, tako za čitavu Evropu i čitav svet. I veoma sam zahvalna Kraljevini Maroko što visoko vrednuje
poziciju i tretiranje pitanja migranata od strane Republike Srbije i da je Srbija pokazala human i solidaran princip prilikom pitanja rešavanja migranata kojih je preko teritorije Republike Srbije u prošloj godini prešlo više od 1 milion. Posebno sam istakla značaj našeg tretiranja ranjivih grupa, a to su svakako pitanja dece i pitanje razdvajanja porodica na ovoj važnoj migrantskoj ruti. Razgovarali smo i o jednom od važnih spoljnopolitičkih prioriteta Srbije, a to je punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Imamo veliku podršku Kraljevine Maroko na tom putu i sa zadovoljstvom smo razmenili iskustva saradnje sa Evropskom unijom kao važnom organizacijom, kako iskustva saradnje Srbije koja je juče otvorila dva nova poglavlja i koja se nalazi uspešno i posvećena na tom putu, i Kraljevine Maroko koja ima jedan poseban privilegovani status sa Evropskom unijom, koja ima dobru saradnju sa ovom organizacijom, a taj privilegovani poseban status ne znači punopravno članstvo u Evropskoj uniji. I razgovarali smo o važnom aspektu saradnje Srbije sa Afričkom unijom. Mi pozdravljamo što je Kraljevina Maroko ponovo postala članica Afričke unije i što imamo još jednog velikog prijatelja u ovoj nama važnoj organizaciji. Srbija i Srpski parlament su jedini evropski parlament i država koji imaju potpisan memorandum o saradnji sa Panafričkim parlamentom i to nam omogućava veliki institucionalni oblik saradnje sa svim zemljama koje čine ovu važnu organizaciju kao što je Panafrički parlament. Pričali smo o mnogobrojnim mogućnostima i oblicima ekonomske saradnje između naše dve države. Činjenica da je Srpski parlament u maju mesecu ratifikovao sporazum o vazdušnom saobraćaju između naše dve države otvara mogućnost da se do kraja godine otvori redovna aviolinija između Beograda i jednog od većih gradova u Kraljevini Maroko, što će omogućiti bolju ekonomsku saradnju kako u oblasti turizma, tako i mogućnost upoznavanja, boljeg upoznavanja naše dve ekonomije i otvaranje potencijala saradnje. I naravno razgovarali smo o saradnji između naših lokalnih samouprava, gde sam predložila svom sagovorniku da grad Novi Sad kao Evropska prestonica kulture 2021. godine ostvari saradnju sa jednim od gradova u Kraljevini Maroko na tom planu, ali i na planu poljoprivrede, drugih oblika saradnje, i sa zadovoljstvom je predsednik prihvatio ovu moju inicijativu i izneo već jedan od predloga o kojima ćemo razgovarati i kasnije u toku današnjeg dana. Još jednom se zahvaljujem Kraljevini Maroko na tome što podržava Republiku Srbiju i što podržava i poštuje međunarodno pravo i rezoluciju Saveta bezbednosti 1244 koja se odnosi na teritorijalni integritet i suverenitet naše države i što podržava mirno rešavanje i dijalog Srbije sa vlastima u Prištini i insistira na tome da je svako pravni obavezujući dokument obavezujući za obe strane. Zahvaljujem se još jednom našem uvaženom gostu na njegovoj poseti i na veoma sadržajnom razgovoru koji smo imali i na potpisivanju sporazuma o saradnji.
koleginici Gojković. A sada bih zamolila predsednika predstavničkog doma parlamenta Kraljevine Maroko, gospodina El Malkija, da vam se obrati. Izvolite. Merci beaucoup, Madame la Présidente, quant à la chaleur et la générosité de votre accueil depuis notre arrivée hier dans l'après-midi. Effectivement, comme l'a rappelé Madame la Présidente, cette visite est le couronnement d'une relation d'amitié qui date de plus d'un demi-siècle. Et cette relation d'amitié a pu véritablement surmonter toutes les épreuves du temps grâce à la volonté politique entre les autorités de nos deux pays de manière respective, aussi bien dans le domaine gouvernemental que dans le domaine parlementaire. Nous avons abordé un certain nombre de sujets qui sont à l'ordre du jour au niveau de la communauté internationale. Et comme ça vient d'être rappelé par Madame la Présidente, la question migratoire est une question d'une extrême sensibilité, surtout dans la région à laquelle nous appartenons, la Méditerranée. Vous le savez et vous le suivez tous les jours. Un instant pour la traduction, s'il vous plaît. Hvala vam, gospođo predsednice, na toplom prijemu. Stigli smo juče u Srbiju i izuzetno smo zadovoljni prijemom i dočekom. Kao što ste podsjetili, Maroko i Srbija imaju duge prijateljske odnose koji sada traju više od 50 godina i naše države su uspele da prevaziđu određene prepreke koje su se našle na našem putu, pre svega zbog volje i motivacije koja postoji ne samo na nivou vlade, već i na parlamentarnom nivou. Razgovarali smo o određenim temama koje su od zajedničkog interesa za obe države. Dotakli smo se pitanja migracija. U pitanju je veoma osetljivo pitanje. Et je saisis cette occasion pour apprécier de manière très positive la politique menée par la Serbie à l'égard des migrants, politique réaliste, politique basée sur la solidarité et politique aussi humaniste. C'est celle qui est pratiquée par le Maroc ces dernières années. Le Maroc qui est devenu une terre d'accueil après avoir été un pays de transit. Il a jusqu'à présent régularisé plus de 30 000 migrants subsahariens qui sont des Africains chassés par les guerres, par la pauvreté, par des génocides dans certains pays de notre continent africain. Koristim ovu priliku kako bih pozdravio stav, politički stav Srbije kada je u pitanju migrantska kriza. To u pitanju je jedan solidarni i humani stav i Maroko takođe tom pitanju pristupa na isti način. Maroko je bila zemlja prijama, je postala zemlja prijema nakon što je bila dugi niz godina zemlja tranzita. Regulisali smo status 30.000 migranata iz subsaharske Afrike koji su napustili svoju zemlju iz različitih razloga zbog ratova, siromaštva ili genocida. Et pour couronner l'amitié qui unit nos deux institutions, nos deux peuples et nos deux pays, nous avons signé un mémorandum d'attente qui sera la base de notre coopération sur le plan parlementaire. Et cet accord de coopération parlementaire va nous aider à mieux travailler ensemble à tous les niveaux, dans tous les domaines, mais aussi à institutionnaliser nos relations pour les années à venir.
Kao što ste rekli, naše prijateljstvo koje spaja naše države, naše narode je danas konkretizovano potpisivanjem memoranduma o saradnji i razumevanju koji će nam omogućiti da produbimo odnose na parlamentarnom nivou i takođe će nam pomoći da u buduće efikasnije radimo zajedno. Memorandum predstavlja institucionalnu osnovu za unapređenje odnosa između parlamenata. Cet accord de coopération parlementaire aussi va nous aider à mieux connaître nos réalités nationales respectives. D'autant plus qu'aujourd'hui, les institutions parlementaires sont appelées à jouer un rôle de plus en plus important pour le maintien de la paix, le maintien de la stabilité et pour garantir la sécurité dans l'unité de nos peuples. Memorandum će nam takođe omogućiti da se bolje upoznamo. Svesni smo činjenice da će parlamenti u buduće igrati sve bitniju ulogu kada je u pitanju održavanje mira, stabilnosti i jedinstva između naroda. Le Royaume du Maroc ne reconnaît pas le Kosovo parce que nous considérons que l'histoire, la géographie font que le Maroc a toujours défendu l'intégrité territoriale des peuples, d'autant plus que sur le plan international, il est difficile d'accepter les indépendances qui sont autoproclamées. Kraljevina Maroka ne priznaje Kosovo zbog toga što kada se dobro poznaju istorijske i geografske činjenice, ne možemo da priznamo samo proklamovane države, jer to predstavlja opasnost za druge regione u svetu. Tous les problèmes peuvent être réglés par le dialogue, mais sur la base du respect des principes de la légalité internationale. Svi problemi mogu biti rešeni putem dijaloga uz poštovanje međunarodnih pravnih normi. Et cet accord, encore une fois, va être mis en œuvre très prochainement à l'occasion d'une visite d'une grande délégation parlementaire avant la fin de l'année en cours. Ovaj sporazum će biti konkretizovan veoma uskoro. Delegacije iz Srbije, velika delegacija iz Srbije, treba da poseti Maroko pre kraja 2018. godine. Et madame la présidente a eu raison de rappeler qu'il faut élargir l'espace de la coopération entre nos deux pays à travers une proposition très positive, très importante. C'est essayer de voir dans quelle mesure il peut y avoir des liens entre nos collectivités territoriales. D'où l'idée utile d'un jumelage entre Novi Sad et une ville marocaine dans les mois à venir. Gospođa predsednica je potpuno u pravu kada je rekla da treba da se saradnja proširi i ona je iznela jedan konkretan, pozitivan i veoma bitan predlog, a to je da se zbratimi grad Novi Sad sa gradom u Maroku i taj predlog ćemo da razmotrimo. Et permettez-moi à la fin de d'apprécier hautement la position de la République de Serbie quant à la défense de l'intégrité territoriale du Maroc que nous considérons comme un élément fondamental pour la sauvegarde de la paix, de la sécurité et de la stabilité dans la région. I dozvolite mi za kraj da se zahvalim na stavu Srbije kada je u pitanju poštovanje teritorijalnog integriteta Maroka. To je ključni faktor, element za održavanje mira, stabilnosti u regionu. Vive l'amitié Maroko-Serb. Živelo prijateljstvo između Srbije i Maroka. Predsednicima parlamenata Srbije i Kraljevine Maroko. Poštovane dame i gospodo, ovim je potpisivanje memoranduma o saradnji i izjave za medije završena. Hvala lepo i prijatno.